oblaci da napuje polja, njive, livade. I gle čuda, kazniše ljudski neba. Nesređena korita naših reka, neizgrađeni nasipi, otpad koji se baca pored reka, učiniše da za jedan dan, ili bolje rečeno za tren, dela ruku naših neimara nestanu u bujicama reka. Slušam na TV-u i uvek se ista priča okreće. A mene srce i duša boli kad čujem da je vatrogasac nastradao spašavajući život. Noće sam spavala u toplom krevetu. Ja sam na suvom. Fizički sve je daleko od mene, ali kao da je tu, kao da nogama stojim u vodi. Pitam se da li je i moj drugarica u Valjevu spavala. Da, ovo je priča koja će se pričati danima, mesecima, godinama. Priča bolna, istinita, opominjuća. Priča koja govori da se sa prirodom ne treba igrati jer ona daje, ali i za tren može uzeti sve ono što su naši preci vekovima stvarali. Ja, moji drugovi i drugarice smo mali, ali znamo šta treba činiti. Nećemo sedeti skrštenih ruku i pričati prazne priče. Naše priče zadivit će čitav svet. Vodit ćemo bitke u kojima znanje, mudrost, delo i rad se ceni i uvažava. Život teče dalje. Priča se nastavlja. Priča je da se